U ponedeljak oko 19 sati i 30 minuta dogodila se saobraćajna nezgoda u ulici Miloša Obrenovića. Kako nezvanično saznajemo, do udesa je došlo kada je vozač automobila marke Hyundai pokušao da pretekne vozilo koje je bilo ispred njega, ali je ipak uleteo u objekat trgovinskog preduzeća Ivana. U ovoj saobraćajnoj nezgodi povređenih nema. Pričinjena je materijalna šteta na automobilu i na trgovinskom objektu. Zbog kiše koja pada ceo dan, kolovozi su klizavi, pa nadležni apeluju na vozače da obrate pažnju i na pešake, jer je oko 19 časova kod autobuske stanice Lasta na pešačkom prelazu oboren pešak koji je zadobio lakše telesne povrede.